Dragi zdravci, veliki pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Priče i škole. Moji današnji gosti su kondicioni treneri u našoj omladinskoj školi Nikola Serpak i Vladan Blažić. Evo, pre svega dobrodošli i hvala vam što ste izdvojili vreme da govorite za Zvezde TV. Hvala tebe što ste nas pozvala. Da pozdravim prvo sve gledalce Zvezda TV-a i da kažem da smo prvi put u ovom studiju ove emisije. Bolje vas našli. Pozdrav i od mene. Evo, za početak možemo malo bolje da vas upoznamo, da nam kažete to koliko ste u Crvenoj zvezdi i koje ste sve selekcije trenirali. Što se mene tiče, ja sam leta 2017. došao u Crvenu zvezdu, što znači, evo, šesta sezona je počela, jako brzo je prošlo, ja sam prošao, maltene, trenutno radim sa mlađim kadetima, prošao sam maltene od baze, od najmlađih selekcija, evo, došao sam do mlađih kadeta, a dokle će to da ide, vidjet ćemo. Ima još vremena, nadamo se. Što se mene tiče, došao sam septembar, mislim da je bio 2020. godina. Tad mi je trener bio Nikola Đurović. Mislim, sarađivao sam sa Nikola Đurovićem. Tu su bili kadeti grafičara. Tu sam se zadržao neko kratko vreme, mesec dana. Posle toga sam prešao u mlađe kadete Zvezde. Kod Srđana Bugarskog tad bio trener. Tu smo odradili celu sezonu. Sledeća sezona je Uroš Urošević, isto mlađe kadeti. Evo sad, kadeti Zvezde, Slađan Nikolić. Nikola, ti si pomenuo da si od baze pa do sada sve mlađi kadeta tu u Crvenoj zvezdi i najbolje poznaješ onda kako funkcioniš uopšte cijela omladinska škola kada su u pitanju kondicioni treneri, pa šta se sve to menja do mlađih kadeta? Pa, nekako od najmlađih, iz godine u godinu se svašta nešto promeni. Što se tiče novih saznanja iz oblasti fizičke pripreme, što se tiče načina pripreme fudbalera, naravno, jedna stvar je raditi sa detetom od 8-9 godina, a nešto sasvim drugo sa momcima koji već imaju 15-16 godina, koji su već došli u period puberteta. Ali, ajde da kažemo da ima neka postupnost koja je tu jako bitna i koju svi mi, odnosno ceo kondicioni sektor, prati iz godine u godinu i na kraju svi se nadamo da dođemo do toga da oni dođu ovde u prvi tim. Radite sa mlađim kadetima i kadetima. Koliko postoji tu razlike? Znamo da su te generacije jedna uz drugu. Tako je. Može da se kaže da je jako, jako slično, približno, da ne kažemo i slično, s obzirom da postoji 4-5 igrača, ako ne i više, evo, kolega će daži. Pa možda je par više, ali... Tako je, koji su 2007. godište koji se takmiče u kategoriji kadeta. Jako je bitna ta dopuna i saradnja koju imamo, ali ajde da kažemo da to nisu samo te dve srodne selekcije. Mnogo je bitno da se sve selekcije međusobno dopunjavaju, da postoji dobra međusobna komunikacija. Kada govorimo o kondicionim treninzima, Vladane, verujem da postoji razlika kada je u pitanju pripremni period, kada su u pitanju treninzi pred samu utakmicu ili neki uobičajeni trening, s obzirom da je kadetska liga baš takmičarska liga. Kako to za vas izgleda? Pa tako je. Što se tiče pripremnog dela kondicionog treninga, posle tih pauza, da kažeš, kad treba da dođu na trening i teren, gledamo da radimo prvenstveno neka testiranja gde radimo, imamo odličnu saradnju sa dijagnostički centar, tu bi pomenuo Igora Malovića, deo saradnje sa njim radimo razne testiranja, imamo bateriju testova koje radimo izdržljivost i morfološke neke karakteristike, gde mi možemo na osnovu toga da vidimo šta treba da radimo sa decom, mi timski i individualno. Što tiče pripremnog dela, dosta se obimnije radi u početku, da imamo i dva puta dnevno treninge, dosta je zahtevno, dosta i tehničko-taktičkih stvari, plus sa kondicionim delom. To što kažu deca, oni to najviše ne vole te stvari, ali to njima najviše znači da prođe te stvari. Tako da, dosta se nedostataka tu isto poboljšava, individualno da kažem, što smo radili joint by joint, gde radimo na mobilnim segmentima, stabilnim segmentima, gde pokušamo da usavršimo kod dece dosta tih stvari koje će njima pomoći u daljem razvoju fudbala. A što se tiče sezone i pripremnog dela pred utakmicu, to se više radi neke specifičnije stvari gde u saradnji sa trenerom dogovaramo šta je njima isto potrebno, šta je nama potrebno da provučemo kroz te stvari.
tako da se usklađujemo dosta sa trenerima glavnim. Što se tiče utakmica, bitno mi je da ih uvedemo u sam taj princip rada, da oni podignu temperaturu svoju, da mogu posle toga da nastave ono što treba da rade sa trenerom. Koliko je bitno dozirati pred utakmicu te kondicione treninge? Pa generalno pred samu utakmicu gledamo da smanjimo taj, na primjer, četvrtak, petak, dane pred utakmicu, gledamo da spustimo malo obim, da ostane intenzitet isti, ali da manje bude obim, gde ćemo samo da odradimo neke kratke deonice, možda istrčavanja, reakcije brzinske, samo da ih održimo u toj formi. To je to. Nikola, pomenuli smo pripremni period. Koliko su se kondicioni trenzi promenili negde u odnosu na prošlost, kada znamo da često i bivši igrači naglašavaju da je tada bilo suvo trčanje? Koliko se to sada promenilo? Znatno. Znatno. Čak je možda to blaga reč. Naročito kada pričamo o omladinskom fudbalu, nema dodirnih tačaka sa onim što rade ekipe u Superligi, da ne kažem u Evropi. Što se tiče fizičke pripreme u mlađim kategorijama, bitno je da se dosta stvari svede na igru. Da li pričamo o brzini, da li pričamo o izdržljivosti, agilnosti, okretnosti, da ne nabrajam sad dalje. Za sve je bitna igra, da se kroz igru dođe do toga što mi želimo, da se dođe do obima, da se dođe do intenziteta. Glavni treneri su ti koji imaju jasan plan kako žele da dođu do toga. Mi smo tu da im pomognemo kroz korekciju eventualno intenziteta, obima, kroz trajanje pauze i tako dalje. Oporavka, naravno, ne smemo da zaboravimo čak ni taj deo. Pomenuli ste to da kroz razgovor, naravno, sa trenerima bio tome odlučujete, ali koliko je igračima negde to pomoglo? Znamo da oni ne vole to suvo trčanje i koliko im je sada sve to olakšano? Naravno, bi igrači kroz razgovori sa bivšim fudbalerima, mislim da je jasno svima koliko je bolje uključiti loptu u sve to nego raditi bilo šta bez lopte. I zato je, naročito s mlađim kategorijama, mnogo važno da lopta bude uključena što više u trening. Lakše je igračima, lakše je nama. Što manje, ajde tako da kažemo, što manje igrači misle na trčanje, na intenzitet, lakše će sprovesti sve što treba, sve što je zamišljeno, sve što je u planu. Što se tiče plana rada, što se tiče intenziteta, obima i tako dalje. Naša omladinska škola koristi različite metode. Jedan od njih jeste i JoJo test, koji se primenjuje dva puta godišnje, koliko se ne varam. Naravno, tu i katapult koji koriste omladinci, pa evo možemo da počnemo od tog JoJo testa da objasnimo uopšte o čemu se radi. JoJo test je test kojim se, ajde tako da se prosto izrazimo, meri izdržljivost igrača, odnosno testira se njihova izdržljivost. To je onako specifični test, najpribližniji samo igri. Da, ajde tako da kažemo, na osnovu njega izvlačimo neke parametre koji nam daju dalje smernice što se tiče grupnog i individualnog treninga u pripremnom, pa ajde kažemo, takmičarskom i prelaznom periodu, na osnovu čega se prave i neki planovi treninga individualno za igrače koji oni treba da sprovode sami tokom pauze, kako bi na početak pripremnog perioda došli koliko toliko pripremljeni za ono što ih čeka. Vladane, kada je u pitanju katapult, ti radiš sa kadetima, ali ne koristite ga svakodnevno, nekada i vi koristite, međutim, u mladincima je to svakodnevnica, pa eto, možeš ti da objasniš, koriste naravno i prvotimci Crvene zvezde, i koliko vama, eto, kondicionim trenerima može da pomogne da uvidite u kakvom je stanju određeni igrač? Što se tiče katapulta, imamo saradnju odlično sa prvim timom grafičara i sa mladincima Zvezde, gde u nekom razgovoru možemo da pozovemo čak u par dana u nedelji, gde radimo neke izdržljivije treninge, primjer, kada radimo brzinu, kada radimo izdržljivost, gde možemo da pozovemo 3-4 katapulta, gde mi možemo da vidimo da li smo pretjerali u intenzitetu, da li smo odradili možda manje, pa da bi kroz neku dopunu nadomestili taj nedostatak ovog intenziteta. Dosta nam govori o tome individualnim igračima da li naš trening generalno uspeva, da li treba nešto da menjamo u našem planu treninga, tako da bilo bi dobro kad bi svi mogli da imaju, ali i ovo nam dosta govori za te parametre.
Eto, kada govorimo o tim parametrima, naravno treba da pomenemo za one koji nisu upoznati sa tim da vi zaista treninge koncipirate po svakom igraču, dakle da trening nije isti za svakog igrača i koliko je to onda, da kažemo, bitno odrediti koliki intenzitet uopšte, koliki broj vežbi neko treba da odredi? Pa naravno, zato nam služe, na primjer, i testiranje pre početka sezone gde mi možemo tačno da odredimo za određene igrače po pozicijama, na primjer, u ekipi, kome koliko treba u intenzitetu, na primjer, za trening izdržljivosti, jer ne mogu svi igrači da rade istim intenzitetom, što je normalno. Jer se i ne kreću toliko na terenu, nema iste pozicije i što, da kažem da je sasvim normalno to. Nikola, koliko je to onda bitna, da kažemo, komunikacija sa glavnim trenerom? Možda i najbitnija. Možda najbitnija saradnja svih članova stručnog štaba je izuzetno, izuzetno bitna. Ali, kao što smo već rekli, glavni trener je taj koji ima plan, koji koncipira sve. Ali opet, najbitniji su igrači. Mi smo svi tu zbog igrača i radimo, mi smo, ajde da kažemo, neko pomoćno sredstvo koje se trudi da njima obezbedi najbolji način da se oni razviju i da ispune njihove ciljeve. Karika u celom tom lancu, da kažemo. Tako je. To je neka značajna priprema za seniorski fudbal. Tako je. Oni do seniorskog fudbala imaju dovoljno vremena da usvoje sve mehanizme kretnje, da ovladaju svim prirodnim pokretima i to je upravo možda i naš primarni cilj i primarni zadatak kondicionog sektora, da ih pripremimo na ono što ih čeka u profesionalnom fudbalu. Kada govorimo o oporavku, ponovo je vaša uloga značajna, pa kako to izgleda za mlađe kadete, a kako za kadete? Tako je, što se tiče oporavka, to bi pre svega napomenuo ceo taj naš sektor kondicionog trenera koji, da kažem, ima odličnu i saradnju i međusobno, a i sa ljudima koji rade na oporavku, jer imamo odvojen sektor za oporavak koji radi Jovan Petrović, da ga pomenem, koji je odličan vrhunski trener. Tako da imamo komunikaciju sa njim što se tiče nekih najsitnijih detalja, najsitnijih povreda do nekih, ne daj Bože, uvek onih najtežih povreda, koji se naravno uvek završe kako treba i da kažem da to sve funkcioniše odlično što se te strane tiče. Što se tiče oporavka posle utakmice, kako vaša tada izgleda? Pa, kao i u svemu, mora svuda da postoji princip individualizacije. Mi se trudimo da deci, i maloj i velikoj deci, tako kažem, da ih edukujemo. Oni moraju da nauče neke protokole oporavka koji se rade posle utakmice. Postoji nešto što rade svi kao grupa, pošto je nešto što nekome ne prija, pa je sad tu već individualno. Ali trudimo se da ih učimo nekim stvarima, kao na primjer da se nadoknade minerali, da se nadoknadi šećer, naravno tečnost kao i odnosno hidratacija. Tako da polako oni moraju da usvajaju to, moraju da treniraju sebe i da se spremaju za kasnije, što je, opet da kažem... Samo bi se nadovezao da je pre tih stvari najbitnije da oni imaju adekvatan odmor, da imaju adekvatnu ishranu, da imaju, da kažeš, neku adekvatnu suplementaciju koja je sad možda ovim godištima i nije toliko usklađena njima, da oni to moraju sami da traže, ali bar ove dve stvari koje smo napomenuli, znači to bi morali da imaju generalno svi, pa onda ove ostale stvari što Nikola rekao, da se nadovežu na te stvari. Tako je, ta neka, izvinjam se, još samo da dodam, ta neka svest o samoj, da kažemo, utakmici gde oni izađu na teren i odigraju sat i po vremena koliko utakmica, mi ih učimo da to ne traje samo tih sat i po, nego da postoji adekvatna priprema i adekvatan oporavak posle utakmice, što se također računa u utakmicu. Nije poenta odigrati samo tih sat i po vremena, mora, to je, da kažemo, produkt onoga što se radi i nedeljama pre i mesecima pre, tako da to je otprilike to. Osvrnula bih se na još jedan segment u kojem mislim da ste značajno uključeni, a to je taj period između sezona. Znam da oni imaju plan po kojem treba da rade, pa kako izgleda taj plan koji vi njima dostavljate? Tako je, to se takozvani prelazni period koji je jako, jako bitan. Opet, u sve to su uključena testiranja koje smo već pomenuli i na osnovu kojih se i prave prelazni periodi. Uglavnom se prave na grupnom nivou programi, što naravno imamo mogućnost da eventualno individualno igraču dodamo nešto za što mislimo da je potrebno da uradi dodatno.
to su otprilike to neki period, koliko Blažo je, ajde kažemo, 2-3 nedelje koliko oni imaju da sprovode u prelaznom periodu. Jako, jako važno da prođu kroz to kako bi došli, ajde da kažemo, koliko toliko spremni na početak, priprema, kako ne bismo, pa po znacima navoda, gubili vreme na, taj uvodni deo, nego da odmah može da se krene ono što je glavnom treneru najbitnije. Za kraj evo da pomenemo i vašu ekipu kondicionih trenera u Crvenoj zvezdi. Zaista ste svi kompaktni i radite sjajno. Koliko vas ima i uopšte možemo da kažemo imate i čoveka koji nagleda sve to, pa da i njega spomenu. Čovjek koji nagleda sve to, glavni odgovorni Nemanja Badnjarević, koji je zaslužen, ajde kažemo, za napredak celog kondicionog sektora. Koliko nas ima? Pa ja sad ne znam tačno, svaka selekcija ima... Svaka selekcija ima svog kondicionog trenera, tako da je, mislim da je, ne verujem da je neka ekipa u Srbiji ima svaku, da svaka selekcija ima svog kondicionog trenera, tako da, što kažem, Nemanja je glavni krivac za te, odlične stvari što smo, što postižemo i što tek u budućnosti hoćemo da postignemo kroz neki, naše sastanke, dogovore, tako da sve to super ide i nadam se da će samo ostati u takvom svetlu. Tako je, naravno, nadamo se i što češćim sastajanjima, s obzirom imamo jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje sastanke na kojima se trudimo i da edukujemo malo jedni druge i da učimo, što je bitno i za nas. Sve u svemu sjajna grupa ljudi, nema šta. Ja sam sigurna u to i verujem da naši igrači uživaju u radu sa vama. Nadam se da im nećete zadati preterano teške treninge u narednom periodu. Mi ćemo porazgovarati sa njima, pošto su neki igrači, znamo, prokomentarisali da im zadajete teške treninge. Tako da, nadam se da nećete toliko teške treninge. Moraju da treniraju teško da bi igrali lako. Ja sam nadam onda da će to biti tako. Hvala vam puno što ste izdvojili svoje vreme za našu televiziju. Sigurna sam da će ovo biti jedna od emisija u kojima će svi uživati i u kojima će naučiti nešto novo, pre svega da zaista kondicioni rad u omladinskoj školi Crvene zvezde je specifičan i da se zaista dobro radi. Hvala i vam. Hvala i tebi na pozivu. Znači, to bi bilo sve za ovo izdanje emisije Priče iz škole. Nadam se da ste uživali i da ste imali eto priliku još jednom da se upoznate da u omladinskoj školi Crvene zvezde se radi na svim segmentima i nivoima podjednako dobro. Ostanite uz kanal Zvezda TV.